Ostao sam dužan da vam objasnim šta su to CSV fajlovi, kako možemo da čitamo podatke iz takvog fajla i kako možemo da mi sami napravimo jedan CSV fajl. Malo se razlikuje, imaju neke stvari koje se razlikuju u odnosu na JSON i na TXT, tako da odmah prelazimo na rad. Za početak, samo je neophodno da napravite folder za 26. video, pošto ćemo tu čuvati sve fajlove koje ja budem ovdje pravio video, a to će vam svakako biti dostupno na mom sajtu, a sajt je u opisu videa. Prvo da razjasnimo šta je to CSV fajl. CSV fajl je, CSV samo po sebi je skraćenica od comma separated values, što znači vrijednosti koje su odvojene zapetom. Da biste vidjeli konkretno kako to izgleda, zajedno sa mnom, dakle, otvorite notepad i napravit ćemo jedan CSV fajl, čisto da objasnim šta to u stvari znači, kako to sve izgleda. Hajde da napišite zajedno sa mnom. 1, 2, 3, A, B, C, Nikola, naprimjer. Evo ovako. Imamo neke podatke. Šta možemo da zaključimo? Možemo da zaključimo da imamo tri reda podatka, da između svakih podataka u jednom redu postoji zapeta koja odvaja podatke. Dakle, imamo 1, 2, 3 i između svih podataka je po jedna zapeta. Tri reda. E, upravo ovako izgleda jedan CSV dokument. I šta on sadrži? On sadrži neke vrijednosti, da li to, svakako su to tekstovi, sadrži neke podatke koji su međusobno odvojeni zapetom. I to je ono što mi treba da znamo o CSV fajlu. Kasnije ću vam pokazati na primjeru Excel još neke stvari, ali hajde da probamo samo ovo da sačuvamo. Dakle, sama struktura CSV dokumenta je upravo ovo. Imamo neke podatke koji su međusobno odvojeni zapetom. Hajde da sačuvamo da vidimo kako se čuva jedan CSV fajl. Idemo na save. Izaberite u ovom delu Save as Type, promijenite na All Files i ovaj dokument koji ćemo napraviti zvaće se podaci.csv, pošto je to skraćenica, odnosno ekstenzija za ovaj tip datoteke. Encoding UTF-8 to nećemo dirati, dakle CSV se piše na ovaj način. Idite na Save. Ja ću to sačuvati na radnoj površini, a onda ću naravno prebaciti u folder za 26. video. Ali ono što hoću da vam pokažem je sljedeća stvar. Evo je ikonica i vidite da meni da je ponuđeno da ja otvorim ovaj fajl ne pomoću Notepada, nego pomoću Excel. Verujem da znate da ste koristili Excel, ako niste, pokazat ću vam kako to izgleda. I pomoću Excel i pomoću LibreOffice-a, čisto da znate da može jedna i druga varijanta, ali svakako mi se automatski nudi da ja ovaj tip podatka otvorim pomoću Excel. To ćemo kasnije objasniti, dakle to za sada ćemo preskočiti, to nije za sada toliko važno, važno da smo mi napravili jedan dokument. Ako želimo da proverimo šta se nalazi u njemu, desni klik, idemo na Open with i izaberemo Notepad. Opet dobijemo onu strukturu koju smo i imali na početku. Ako nemate otvoren idle, otvorite ga i otvorite novi fajl i počinjemo sa pisanjem koda. Samo odmah sačuvajte ovaj zadatak kao zadatak 1 u folderu za 26. video. Evo ga ovdje, zadatak 1 i samo ću prebaciti u taj isti folder i ovaj dokument sa podacima. To je ono što hoću da uradim. E sada, prelazimo na pisanje. Ako ja već želim da radim sa ovim podacima koji su odvojeni zapetom, odnosno sa CSV fajlovima, neophodno je da uključim biblioteku koja se zove CSV. To je važno. Dakle, kada radimo sa JSON-om, uključujemo JSON, kada radimo sa CSV, uključujemo CSV. Pošto želimo da otvorimo neki fajl za čitanje, da vidimo šta se nalazi u tom fajlu, napravit ćemo jednu promjenjivu koja se zove file i standardnom procedurom reći ćemo šta želimo da otvorimo. To su podaci.csv. Koji način rada, to je read, pošto želim da čitam podatke. I stavit ćemo da je encoding UTF-8. Jeste. I kada smo otvorili file, odmah ćemo ga i zatvoriti. Odlično. Mi smo otvorili fajl da možemo da čitamo, međutim, postoji jedan specijalan način kako mi u stvari možemo da učitamo CSV podatke. Neophodno je da napravimo promjenjivu koja će biti čitač
kao kada mi čitamo knjigu, pa se mi zovemo, mi smo čitač, tako. Tako ćemo napraviti jednu promenljivu koja će se zvati čitač i koja će u stvari pročitati šta se sve nalazi u ovom fajlu. Da bismo to mogli da uradimo, neophodno je da iz CSV biblioteke pozovemo reader, koji će nam napraviti, daće nam tu mogućnost da mi praktično možemo da očitamo podatke odakle iz fajla. I mi smo na ovaj način očitali naše podatke, svi podaci se nalaze u čitaču i to smo regulisali. Sada je neophodno da prikažemo te podatke, pa ću vam pokazati dva načina. Prvi način je da prikažemo sve podatke odjednom, da vidimo kako će ti podaci biti prikazani. To ćemo raditi tako što ćemo samo napisati print da prikažemo podatke, otkucaću funkciju list i napisat ću čitač. Mislim da nisam objašnjavao u stvari šta radi ova funkcija list, pa ću vam sada objasniti. List je funkcija koja nam generiše, odnosno pravi jednu praznu listu. Odnosno listu, ne praznu, nego pravi listu. Kao kada smo mi radili sa listama, ovo navodim kao primjer, ne morate vi da kucate, dakle kada smo pravili promenljivu recimo listu i tu smo čuvali neke podatke, mi smo napravili listu na ovaj način. Tako. Ova lista radi istu stvar, dakle pravi listu. Funkcija koja pravi listu, definiše listu. Mi imamo neke podatke koji se nalaze u čitaču, ali ja ih želim da ih namestim tako da budu u formi liste kako bih ja mogao lakše da ih koristim. Zbog čega smo to uradili? Ako pogledate rezultat, vidjet ćete da ovdje imamo jednu, dve, tri manje liste u okviru jedne velike. Ove tri manje liste su u stvari oni redovi koji se nalaze u dokumentu. Sad ću otvoriti taj dokument da vidite paralelno s ovim što radim. Dakle, samo ću otvoriti pomoću notepada. Evo ovako. Dakle, suština je u tome da imamo dakle, tri reda i svaki red je predstavljen pomoću ove jedne male liste. Sad ja pokušavam da namestim da bude... Ne, možda se namestim, morat ćemo ovako. I, dakle, imamo jedan red, drugi red, treći red i svaki od tih redova je prikazan u ovoj maloj listi. I vidite da su podaci praktično odvojeni. Dakle, ako imamo tri podatka u redu, ono što mi vizualno vidimo tri podatka, to će nama Python lepo da svrsta u malu listu i tačno će da odredi tri različita podatka. Svaki ima svoju poziciju i mi možemo da pristupimo njemu na već poznat način. Sve te liste se nalaze u okviru jedne velike liste i onda tako mi možemo da pristupamo svim ovim podacima. Možemo čak i posebno da izvučemo samo jedan podatak, drugi podatak, treći podatak, to sve zavisi od nas. Ovo je prvi način ukoliko ja želim da prikažem ovako izjedna sve podatke. Drugi način je da prikažem svaki red posebno. Da bih to mogao da uradim, neophodno je da napravim jednu for value koja će posmatrati taj skup čitač. Svi podaci se nalaze u čitaču i ja sada želim da posmatram taj skup i da prikažem red po red. I zato pravim ovako jednu for value i kada pokrenem ovakav program, vidjet ćete da se praktično u svakom ciklusu prikazuje po jedan ovaj manji red koji mi imamo. Dakle, 1, 2, 3 reda. I to je ono što opet treba da znate, dakle ako želite ovako po redovima, u svakom ciklusu posmatrate poseban red, napravit ćete jednu for petlju i praktično možete da baratate s ovim podacima. Ovo su osnovne stvari što se tiče čitanja jednog CSV fajla, a sada ćemo vidjeti kako mi možemo da pišemo, to jest da napravimo mi naš svoj CSV fajl. Prije nego što to uradimo, ipak je jedna mala stvar, dakle ovdje smo završili sa čitanjem. Hoću da vam pokažem, pošto sam rekao da podrazumevani program koji otvara CSV fajlove jeste Excel, hoću da vam pokažem kako ovi podaci izgledaju u Excel. Samo ću otvoriti regularno, pošto mi nudi taj program. I evo ga. Vidite da on nudi ovdje, isto kao i u Notepadu, dakle praktično 1, 2, 3 reda. Ovo izgleda ovako zbog toga što nisu napravljena odgovarajuća podešavanja. Cilj je da se svaki podatak nalazi u posebnoj ćeliji, pošto za one koje znaju Excel, znaju šta je ćelija, dakle suština je da se u svakoj ćeliji prikaže po jedan podatak. Ali to ovdje nije slučaj zato što nisu tako napravljene podešavanja u Excelu i to je ono što treba naknadno raditi.
da bih ne bih dužio oko tog objašnjavanja, svakako ako nađem neki video sa tim objašnjenjem, daću vam u opisu svog videa, ali hoću da vam pokažem kako izgleda kada otvarate preko LibreOffice-a. To je program koji inače koristim. Excel moram zbog posla da imam praktično instaliran. Ali suština je u tome da vi praktično ovde imate, kada otvarate pomoću LibreOffice-a, vi imate mogućnost da izaberete sva podešavanja. Dakle, šta je separator, odnosno šta je taj karakter koji odvaja podatke. To je upravo zapet, je li tako? E sada, možete da izaberete automatski ovaj encoding i sve ostalo što treba i vidite šta treba da dobijete kao rezultat. Ovo očekujete u ovom programu. Kada kliknete na OK, otvorit će vam se tabela i vidjet ćete da se svaki podatak nalazi u posebnoj ćeliji i to smo trebali da dobijemo i u Excelu, međutim takva su podešavanja da nismo dobili. Dakle, mora samo da se napravi podešavanje da je separator, odnosno karakter koji ih odvaja, zapeta. Pošto smo CSV file, comma separated values. I to izgleda upravo ovako. Dakle, to je negde suština. Vi opet šta možete da uradite? Vi možete da uzmete, i ako imate neki Excel file, vi možete da idete samo na Save As i da kada čuvate podatak izaberete da vam tip dokumenta bude CSV. Znači ne bude ovaj XLSX, nego da bude CSV. I vi praktično imate sve podatke onda sačuvane u CSV i možete da ih čitate kako god vi želite. I to je jedna sjajna stvar. Dakle, iz jednog Excela samo pretvorite u CSV i čitate podatke u Python. I to je što se tiče čitanja. Sada želim da napišem, tj. Da napravim novi fajl koji sadrži ovakve neke vrednosti. Zatvorit ćemo ovaj fajl, otvorite novi. Odmah ćemo sačuvati kao zadatak 2. Na početak, naravno, moramo da pozovemo CSV biblioteku i da otvorimo fajl u kojem ćemo pisati podatke. Ništa, idemo funkcija open, reći ćemo u kom fajlu želimo da napišemo, neka se zove data.csv, eto mali engleski da potrebimo. Ovoga puta mod rada je pisanje. I stavit ćemo da bude encoding jednako UTF-8 kako bismo mogli naše karaktere da pišemo. I magija se dešava između. Kao kada smo imali mogućnost čitanja iz fajla, pa smo imali čitača, tako imamo mogućnost pisanja u fajl i imamo pisca. Napravit ćemo jednu promenljivu koja se zove pisac, koja će nam omogućiti pisanje podataka u ovaj dokument. Tako da ću iz CSV biblioteke da pozovem writer i gde želim da upisujem podatke, želim da upisujem u ovom fajlu koji sam otvorio za pisanje. Postavlja se pitanje kako ću ja sada pisati podatke. Dakle, ako smo ovde vidjeli da se naši podaci nalaze red po redu, kada čitamo podatke, svi naši podaci čitaju se po redu i svi se nalaze u nekoj listi, to ste vidjeli, na isti način ćemo, dakle samo u suprotnom smeru, pisati podatke. Mi ćemo formirati podatke tako da oni budu u listi i samo ćemo ih ređati koliko podataka imamo, toliko ćemo da ređamo. Naprimer, kako bi to konkretno izgledalo? Iz pisac, dakle pošto pisac je taj koji će mi pisati podatke, pozvaću metodu koja se zove writeRow, koja mi praktično omogućava upis podataka po redu. Dakle, ja sad sam upisujem jedan red u svom CSV file. I, pošto šta upisujem, bit će to naravno u formi liste. Recimo, neka to bude mesto i broj. Vidjet ćete o čemu se radi. Idemo dalje. Pisac, write row. Sad ćemo uneti, recimo, neka to bude podatak Pančevo. I stavit ćemo 013. Kada sam rekao mesto, mislio sam na neki grad, a broj je pozivni broj za to neko mesto. I evo dodaću još jedno mesto, neka to bude Niš i neka to bude 018. Evo ovako. Dakle, ja opisujem podatke red po red. Formiram ih u obliku liste i samo ih opisujem red po red. Kao što čitam red po red, tako opisujem red po red. I hajde da sačuvamo da vidimo da li će sve raditi kako treba. Idemo na F5. Nije se prikazalo ništa pošto nismo imali nikakav print u našem fajlu, pa zbog toga nema ništa. Ali, ako otvorimo naš folder za 26. čas,
vidjet ćete da imamo ovaj data.csv. I ako otvorim prvo pomoću Notepada, vidjet ćete da imamo tri podatka, ali problem je što je između njih po jedan red razmaka. Da bismo rešili taj problem, da bi bilo baš onako kao što smo imali kada smo mi sami ručno pravili dokument, mi moramo da dodamo još jednu opciju u ovom dijelu open. Stavit ćete zapetu i napisat ćete new line jednako otvorni navodnici. Između navodnika ne ide ništa, samo otvorite navodnike. Na ovaj način vi pravite dokument tako da on ima, nemoj stari dokument, tako da on u stvari nema dodatnih redova, kao što je bio malo prije slučaj. Evo ga, mesto broj, Pančevo 013, Niš 018, i vidite da nema nikakvih problema, pošto sam pisao na ćirilici, apsolutno sve radi. Dakle, ne izbacuje se nikakva greška, nisu nekako čudne slova, sve radi kako treba. To je kada govorimo o Notepadu. Sada, ako se vratim na Excel, odnosno, hajde prvo da otvorim pomoću LibreOffice-a, evo ga, da vidimo kako će izgledati. Meni ono automatski nudi ta podešavanja, Unicode, šta odvaja, dakle, koji to karakter, koji je separator, i samo kliknem na OK i ja dobijem praktično svaki podatak u posebnoj ćeliji i vide se karakteri apsolutno bez greške. To je LibreOffice. Ako bih otvorio Excel, vidite da se naši podaci svi nalaze u jednoj ćeliji, dakle nisu podeljeni, i vidite da su ovi podaci koji su na ćirilici napisani ovako čudno, zato što nije izabrano odgovarajući tip encodinga. I to je, zato sam rekao da moramo o tome da vodimo računa, zato što moramo da čitamo podatke kako treba. Na ovaj način mi ne možemo da vidimo šta tu piše u stvari. Zato je potrebno da se napravi dobro podešavanje u Excelu. Kažem, to ću ostaviti video ako pronađem neku uputstvo za to, ili ću možda i ja snimiti u jednom trenutku, ali svakako ću vam dati i link ka sajtu za LibreOffice koji možete da instalirate. Program je totalno open source, tako da radi na svim operativnim sistemima, preuzmete besplatno, instalirate i radi posao fenomenalno. Ja inače to volim da koristim, međutim, eto, zbog posla imam i Excel, pa mi je nekako podrazumevan zbog te instalacije. Ali manje više smo razjasnili priču, videli smo kako se pišu podaci, dakle, kada pišemo podatke, pišemo ih red po red, i ako čitamo podatke, možemo da čitamo sve izjedna, a možemo i red po red pomoću jedne for peti. I ovo su neke stvari koje se odnose na pisanje u CSV fajlu i čitanje. Na kanalu postoji jedan deo koji se zove zadaci, to sam vam već spominjao, i tamo snimam neke zadatke koje vi možete da radite za vežbu, tako da ću snimiti 1, 2, 3, vidjet ću, sad zavisi od primjera, vidjet ću neke video da snimim baš sa nekim gotovim podacima, i to neka budu baš CSV fajlovi, i da vidite kako ide čitanje tih podataka. Recimo, da izvučem poseban podatak koji ima poseban uslov. To su neki zadaci za vežbanje, tako da će biti snimljeno i to na mom kanalu. Pratite kanal, pa eto, možete da vežbate na taj način. A za sledeći video ne znam šta vas čeka, tako da svakako se vidimo za koji trenutak i u narednom videu, pa se družimo dalje. Samo da ugasim video, nikako da ga ugasim.